I pozdrav svima ljudi, Serbian Games Channel, kanal se vratio. Evo danas igramo Minecraft, pa hajde da krenemo ljudi moji. Znači, toliko sam srećan što se Serbian Games kanal vratio. Evo, vidite, sad sam ja ovo počeo pravim. Ovo nešto ovako, nemam pojma nija što je to. Evo ajde napravim, čisto da bude ovako nešto. Evo ga. Večeras ide live, samo da vam kažem, večeras live. Sam da pojačam. Evo ga. Samo da stavimo ovo. Evo ga. Tačno se uklapa. Evo ga. Evo ga, sad smo napravili. Da sledeći klip igram Far Cry 3. A uskoro će biti Far Cry 4, tako da skok plus ćemo uzmemo krila pa da skočimo odavde. Ne. Aha, evo ga. Opa. Evo ga. Dobro. Evo ga. Opa. A da, to smo ušli u vodu. Što je ovo? Aha. Gdje mi je ono? Eno ga. Od kuće smo da odu. Evo ga. Ušli smo. Opa. I evo ljudi, samo da vam kažem još nešto pre nego da odjavim klip, to da će biti Wolfenstein uskoro. Znači, Wolfenstein ide uskoro. Samo da stignem do onog dela. Evo, ću da nastavim tamo. To je bilo to što se tiče ovog klipa, hvala svima što su pogledali ovaj klip, nadam se da vam se video, to je bilo to. Obavezan like, share i subscribe i vidimo se vrlo ubrzo. Veliki srećan pozdrav!